Sinoć je u Nišu u oficirskom domu otvorena likovna izložba radova dece sa autizmom pod nazivom Crtežom ti pričam 2. Izložbu su organizovala udruženja Akord Media, Empres i udruženja za pomoć osobama sa autizmom Guopan Niš u saradnji sa Kancelarijom za mlade i Lions klubom Niš. Ideju za ovu izložbu dala je Katarina Jovanović, koordinatorka likovnih radionica u udruženju Guopan. Katarina je sa svojim volonterima odabrala 23 najbolja rada koja će biti prikazana u vremenu od 23. do 27. septembra u oficirskom domu. Pozivamo gospodina Predraga Lazarevića, predsednika gradskog udruženja Guopan, čovek koji je zajedno sa roditeljima obnovio rad gradskog udruženja za pomoć osobama sa autizmom, iz čije radionice uz pomoć koordinatorke Katarine Jovanović i volontera nastaju ovi predovni radovi koji nas upoznaju na potpuno drugačiji način sa autizmom. Gospodine, izvolite. Autizam, 2000 pitanja i 2000 odgovora, rekao bi moj drug Mikac, a ja bih rekao beskonačno pitanja, a premalo do odgovora. Dobroveče svima. Želeo bih da vas ispred Gradskog udruženja za pomoć osobama sa autizmom Niš sve srdačno pozdravim i poželim dobrodošlicu na ovu našu malu izložbu. Ovo već tradicionalno radimo nekoliko godina, evo i pored svih poteškoća trudimo se da rad udruženja i da naša deca što manje osete ove aktuelne posledice, jel tako? Ne bih da mnogo dužim. Još jednom zahvaljujem se, počeo od gradskih institucija, saradničkim organizacijama, takođe humanitarnog karaktera koje nas prate i podržavaju naš rad ne samo danas, već svih ovih godina, to su već i naši prijatelji. I poseban pozdrav za naše volontere, jel tako, jer za zadnjih 5 godina kroz naše udruženje je prošlo oko 2000 volontera sa niških univerziteta, tako je. I bez njih nijedna naša aktivnost ne bi bila takva kakva jeste i zbog čega smo mi svi ovde večeras zajedno. Veliko hvala gospodinu Lazareviću. Naš naredni govornik je predstavnik udruženja zbog kojeg izložba izgleda ovako kako izgleda. Udruženje koje se trudi da govori u ime osoba sa autizmom kao i ime njihove porodica. Pozivamo gospodina Gorana Ivanovića da vam se obrati u ime tima Akord Media. Poštovane dame i gospodo, pozdravljam vas u ime Akord Media i želim da vam se zahvalim na saradnji i podršci u organizovanju ove izložbe. Udruženje Akord Media nastalo je sa ciljem da kao informativno javno glasilo svojim informativnim i edukativnim delovanjem bude glas osoba sa autizmom. Zajedničkim snagama možemo učiniti da porodice osoba sa autizmom ojačamo, a da naše reči postanu dela. Autizam je nešto užasno i strašno što se može desiti vašem detetu, a vi ste bespomoćni i ne možete mu nikako pomoći. Nikomu ne može pomoći. Jedno pitanje koje vas stalno izjeda i muči, to je šta će biti s njim kada mene jednog dana ne bude. Svi smo drugačiji i različiti, ali svi moramo imati zajednički cilj. Budućnost dece. Veliko hvala gospodine Gorane. Sada vas pozivam da uživate u nastupu mladog Tadije Lazarevića. On je učenik 5. razreda osnovne škole Ćele Kula u Nišu, jedan od najboljih u svojoj generaciji. Tadija ima mnogo talenata, nekih od njih su ostvareni, a neki tek treba da se ostvare. Tadija, izvoli, odvodi nas u neki svet i u neku novu planetu. Hvala ti puno. Dobroveče. Pretpostavljam da svi prisutni znate ko je Gogen. Za svaki slučaj ja ću vam reći. To je slikar čiji se prevod zvao sintetizam i u njemu boja ne određuje predmete. Postoje li plave senke? Malo je važno. Ako se nekom sutra
prohteo da vidi senke, ružičaste ili ljubičaste. Nećemo morati da tražimo, da nam polaže račun. Samo ako delo bude harmonično i navodi na razmišljanje. Dok gledam slike svojih drugara, ova crvena i žuta polja, ove geometrijske oblike, planete, životinje, imam utisak da su mi otvorili dušu iz koje se izlivaju sva osjećanja koje su od rođenja do ovog trenutka sakupljali u sebi. U svakom potezu sadržana su njihova sećanja. Ljudi i stvari koje su voleli, koje vole i koje će tek voleti. Svi mislim, svi trenuci koji su ostavljali trag u njihovim, njihovim mislima. Nije u pitanju samo priroda. Priroda je ono od čega počinju i ono što nastane na kraju. Ali sve što se dešava u međuvremenu, život između tog početka i kraja, to je zapravo ono što je naslikano. Naslikan je život. Kada stanem ispred neke slike koju sam iz nekog svog razloga odabrao, da ja gledam da oni slikaju, da vi ne slikate, da vi živite, oživljavate i ovekovečite. Jedan trenutak, jedan prizor i milion sećanja. Ukoliko mi ne možeš rečima reći ili opisati, nacrtaj mi, jer crtežom ti pričam. Večeras poklanjamo gradu Nišu predivne crteže koji su nastali u Gradskom udruženju za pomoć osobama sa autizmom. I ovim putem želim stvarno svima da se zahvalim što su došli i što su ispoštovali ovaj, da kažem, za nas jako bitan događaj. Ovde je stalo pa punih 6,5 godina rada, truda, ceo život nečije, bukvalno, stao u ovim crtežima. Ali ovo je jedan nov svet za mene, pun tajni, ali pun i emocija, drugačiji, jedinstven, tako da zaista to je jedini motiv zašto sam ovde. Negde je jako važno da večeras iz Niša pošaljemo jednu snažnu poruku, a to je da je potrebno da usvojimo taj nacionalni registar osoba koje boluju od autizma i da krenemo sa izradom strategije koje će poboljšati položaj osoba koje boluju od autizma. Mi smo srećni da smo Kancelarija za mlade u saradnji sa gradom bili u prilici da podržimo održavanje jedne ovakve izložbe i srećni smo da je večeras zaista puno mladih ljudi ovde u oficirskom domu, u domu mladih, i negde je jako važno da Kancelarija za mlade zapravo radi sa svim mladim ljudima iz našeg grada. Ja mislim da smo na dobrom putu, ali kažem, negde neka poruka večerašnje izložbe bude da je važno da se što pre usvoji taj nacionalni registar osoba koje boluju od autizma i da se na neki način sistemski pomogne roditeljima i deci koje boluju od autizma. Imamo podatke o broju dece sa autizmom u našem gradu. Većina te dece su negde aktivna preko udruženja roditelja dece sa autizmom, ali i kroz centar Mara. Ono što ja mogu da kažem je da zaista u Mari posebna grupa koja radi sa decom sa autizmom radi sjajno. I jako je važno da prepoznate autizam, to jest lekari kad prepoznaju autizam ili roditelji, da se što pre jave stručnim licima i da što pre krene da se radi sa tom decom. Jer negde kad krenete od najranijeg detinjstva da radite sa tom decom, možete izvući maksimum. Upravo večerašnja izložba pokazuje taj njihov svet, to njihovo zbivanje u njihovoj glavi i u svetu u kome oni žive. Ne možemo govoriti o autizmu, jer zaista autizam niko nije dokučio i ne znamo šta je uzrok nastanka autizma, ali svakako možemo pomoći ovoj deci. Kada govorimo o resurs centru koji ste vi pomenuli, mi smo negde razmišljali da imamo tačnu bazu podataka o broju dece sa autizmom, broju dece sa Downovim sindromom i sa svim stepenima invaliditeta na teritoriji našeg grada. Da bismo upravo preko naše interresorne komisije koja postoji pri Skupštini grada sa nastavnicima u redovnom obrazovanju, ali i u specijalnom obrazovanju, što lakše mogli da usmeravamo decu na redovno ili specijalno obrazovanje ili da ih upućujemo u centar Mara.
Ono što ćemo mi u narednim mesecima raditi, vidjet ćemo šta je Ministarstvo za obrazovanje i ministar Ružić kako su predvideli osnivanje tih resurs centara. Ja evo imam informaciju da će Niš imati jedan takav resurs centar i da ćemo mi upravo preko tog resurs centra koje će inicirati ministarstvo imati i ovu bazu podataka o stepenu invaliditeta dece na teritoriji grada. Taj registar će biti velika stavka u našoj borbi za decu sa autizmom, jer konačno će i deca i roditelji dobiti neka prava. Najpre šta raditi posle kada roditelja ne bude. To je najveći problem roditelja naša.